Od početka meseca dizel gorivo je poskupelo za 3 do 4, a benzin za 2 do 3 dinara po litru, a i za litar tečnog naftnog gasa sada treba izdvojiti do 2 dinara više. Dok brojke na cenama naftnih derivata rastu, nestaju one iz novčanika. Iako korekcije cena nisu velike za vozače, poskupljenje veliki problem imajući u vidu da je u januaru za litar benzina ili evro dizela trebalo izdvojiti oko 127 dinara, a sada ponegde cene idu i do 139 dinara. Nije to veliko poskupljenje, ali na duže staze to je mnogo. Po našem džepu sve ide i sa kako i zašto, nemam pojma. Da kažem, no comment, ali pa i sve ostalo poskupljuje, tako da ništa novo i šta je tu je. Najskuplji smo u regionu. Ako smo po nečemu slični sa pojedinim zemljama Evropske unije, onda je to cena goriva. Evro i 10 i manje. Dizel. U Beču. Ipak poskupljenje goriva kod većine vozača neće umanjiti broj pređenih kilometara. Ja vozim i dalje i mislim da bi vozila, to je tako kao i sa ovim cigaretama, znači one mogu da poskupljuju koliko hoće, ja ću voziti dalje i tako. Onaj ko može manje, taj će koristiti, onaj ko mora, taj će koristiti onoliko koliko mora, nema druge. Pa ne menja se ništa, ne možeš ti manje da voziš ili više, to ti je, potrebe su potrebe, to auto više nije luksuz, nego je potreba, znači koliko vam treba, toliko možete da vozite, sad na uštrb nečeg drugog naravno. Znači, ješćemo par izel, nećemo šunku i to je to. Ja koristim auto više deca nego ja. Prema tome, za mene je najmanje bitna stvar. Ja vozim što manje mogu. I sada, i pre, i uvek. Sve po potrebi. Ako treba da idem na pijac, doći auto. Ako treba da idem za Smederevo, moram da idem i tako. Kao razlog poskupljenja goriva, ekonomski stručnjaci navode skok cene sirove nafte na svetskom tržištu, koja je od početka meseca poskupela oko 10%.